Dobrodošli na kanal Blablabla. Prijavite se, klik na subscribe. Izrevoltirani menstru pita je Anu Korać, čime se ti baviš? Ja sam od čoveka u Turskoj napravila milijardera. Ja zarađujem na marketingu. Zaradila sam u Turskoj onoliko koliko ti nećeš za 15 godina, rekla je Ana. Kakav je vaš komentar na ovo? Da li verujete Ani Korać?